Prvo ovo pa draj. Gurneš ga. Pusti to, pusti. Pusti ga slobodno. Celog. Pusti. I ona samo kreće. To je kočnica više. Ali ti oštra kočica, brate. Stimaš da se brukam. Samo ne mogu decu da ga gaziš. Neće bude neka šteta. Samo ne mogu da gaziš, bre. Bubac, mi ćemo gaj. I tamo ti isto starting ti je nazad, tako da kreneš od pozadi. R. R. Idi na R. Ovo pritisnem. Sad je u R. Da, sad puštaš i on ide u nazad. A mora pustiš skroz to, da bi krenuo. Ma ima senzori, bre. Ovo se kao kreće. Skroz dole. To, u DS. Da se to ti je da ide. To ti ide pravo. To ti je da bude miran parking. A to je ne.